svima ljudi, ovdje Stef i Neca i danas snijamo novi video. Igrat ćemo malo Braw Starsa. I počnemo. I počinjemo. Neću bounty. Neću ni ja. Opa, Marko. Uzem ću naše spektakle. Danas igramo Brawl Ball. Bukvalno. Oja. Sad ćemo da ih pobjeđi. Jo, Mortis kad igra, to je gotovo, brate. To je gotovo kad Mortis igra. Ubiti je ovo Fuego. To je prima, ne je Fuego. Fuego se kinu. Da baci botu. Idemo sa botom. Tako se nekdo. Tako li ti zapisati. I bot 12 je dao gol. Super. Da, tako imamo i da ih pobedimo. Dobre. Morti smo ubija. Da, da. Drekan. Umre bo 20. Sad ćemo da ih razbijemo. Vozimo, nećemo da ih razbijemo. Da, bukvalno ćemo da ih razbijemo. Prema smo god od El Prima. Evo godom da ga zovem El Fuego, jer je El Fuego. Nema skin. Ne postoji više skin El Fuego. Da, postoji. Ne, ne postoji. Da, postoji. Dobro, Nemanja, ćemo ti molimiti. Evo ga li prvo. Da li prvo ovaj ubiju? Tako. Moraš! Ne, daj mi mojeg ćemo ubiti. Dobro, neću da. Evo ću da ubijem. Da sam to liče mene. Bam! Evo je poce! Srušim. Padni, padni, padni. Ba to. Ladno nije pao. I gotovo, izgubili smo. Pa nek sjećam da radim. Pa izgubili smo. Manje dva. I ja. Igramo sa Emixom. Šta ima ovdje? Jeste, fizi, dva sata dolazi Robo Rambo. Za dva sata, pa dobro. Pišu nešto. Znači ja. Znači da mu kažem da snimamo. Hoće bounty. Brate. Zajetan. Pa dobro onda. Sad ćemo da nastavimo ljudi igramo. Ajmo sad igramo. Brate, sad je jedno 7 sati. 10-8 ujutro. Brate, ajde ti da igramo duo showdown. U čala koristim. I ljudi, baš je dobro ovo snimanje. Meni Brawl. Da veš da pričam. Ne, pa. Uzet ću ja Burlija. Ajde. Igramo. Nema, nema Karla. Blago njemu. Koristim Karla. Ne. Sad ću mislim.
Idemo... Ja ću. Kod mene je. Što ubijem? Ima baš. Ajde, umjesto da upariš ljude. Žal. Moramo da ih naučimo da ne ubijaju. Da se ne ubijaju. Ne glupariš. E, Karu. Paveta. Mi ste svi paveta. Na mene što ti pričaš? Pa ja ti pričam. A šta tu pričaš? Pa da su mi pametni. Niko nije bilo. Mene ubio Kar skoro. Mrtav sam. Pa mene ubio Andrej. I zadnjicamo. I ladno smo. Nemam pojma da igram ovo. Tu problem. Ja sam se oduševio kad sam dobio pokoa. A ja sam se oduševio kad sam dobio kanal, pa šta ću? Kad sam dobio kanal. Znaš ti da pogledaj o videu? Da, pa pričam. A što pričaš o kanalu? Pričam iskustvo. Eee, krav zlatni. Zlatni? Pa ona i zlatni krav. Hojelix. Hojelix, je li tako? Aaaa, ubiće me. Beži, bot stiže. O, bot. Beži od bota. Beži se pa ne bolje. Ubiće mu ga zajedno. Drako. Nije! Lik će još malo pa da bude mrtav. Da bude bat. Ne, mrtav. Ko te ubio? Nita. Ko te ubio? Nita, pita na bat. Ali ja sam uzeo to nitino i svasta. Ubi! Ubi! Ubi, ubi, ga, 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 ga. Ubi, ubi, ga, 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 ga. Ubi, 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 ga, ga. Ubi, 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 ga, ga. Dobro, imam 16. Da, da ubijem Uroš. Pijaniks, pijaniks. Vrto sam. Pijaniks će da me zavuš. Ko je? Mrtav sam, brate. Očekaj još 5 sekundi. A vidim, nisam slep. Pa bit ćeš mrtav od strane pijaniksa. Misliš? Tuk nem, je, sušto se konca samo dano. Pijelik, traka. Beše dano. Ubio me koko. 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 Plus dva to pet, ti. Plus jedan. Pa meni je badali rank 5, pa šta ćemo. I ljudi, baš je dobro bila ova partija. I epizoda. Ovo je epizoda baš je bilo dobro. Sledeći video. Ćao.